Nakon pucanja cevi na magistralnom cevovodu FI500, radnici radne jedinice vodovodi i kanalizacija skoro 30 sati radili su na otklanjanju kvara. Juče oko podne kvar je saniran, međutim iz javnokomunalnog preduzeća Bukulja jesu najavili da će zbog preopterećenja doći do pucanja pojedinih cevi u gradu. Danas je subota, radi se, puno je kvarova. O svemu tome šta se dešava na mreži razgovaramo sa Danijelom Lončarevićem, poslovođom u radnoj jedinici vodovodi i kanalizacija. Gde su nastali problemi? Da, kao što ste rekli, posle pucanja FI500 došlo je do velikih problema, kao što je bilo i najavljeno u tom slučaju. Došlo je do problema u ulici Kneza Lazara, Geteovoj, Kralja Milana, Regalničkoj, kod Infoplan, ajde i to, sad ne znam koja ulica tačno, nije bitno. Znači, došlo je stvarno do velikih problema, došlo je do pucanja svih mogućih profila cevi, i malih i velikih, i zbog velike potrošnje, normalno, što nije bilo vode dosta. Znači, došlo je do... Ljudi su uzimali zalihe u svakom slučaju. Šta da vam kažem, trudimo se... Da li može da se stigne danas sve? Koliko ljudi je na terenu? Na terenu je oko 20-ak ljudi sa svom mogućom mehanizacijom i znači, kao što vidite, i ovde kompresori i sve to radimo. Probat ćemo da potrudit ćemo se da odradimo što više možemo. Ako nešto slučajno ostane, ima sutra ekipa, će isto biti u proširnom sastavu, što se kaže. Radit ćemo danas do kasno, verovatno je dok se vidi. To god budemo mogli odradit ćemo i to je to. Da li su potrošači ovim delovima grada gde je i došlo do pucanja cevi ostali bez vodosnabdevanja? Da, ostali su bez vodosnabdevanja. Uhvatili su verovatno neke količine zaliha. Neki imaju malo razumevanja iza nas, znači mi smo mnogo radili, znači i tokom noći, prošlu noć i preprošlu, znači i mnogo smo ostali, radili smo, ima i dalje ljudi koji u banji nemaju, znači vode, nemaju okolna sela i dalje vode, Orašački put nema vode. Pune se rezervari, eto, očekuje se. Da, rezervari se pune, filter stanica radi punim kapacitetom i... Evo ovde na uglu ulice Kralja Aleksandra i skretanja za Čegarsku i put za Risovaču, velike kvar, tek Hilti radi, tek treba da se dođe do cevi koja je pukla. Da, tek treba radi se ovde, u betonu je pukla, znači trudit ćemo se što uradit ćemo. Ima gore u Geteo ulici, ako hoćete, možete i gore da vidite radove i to je to. Znači ima dosta radova, mnogo. Puno sreće danas, nadamo se da će od pucanja cevi to biti to, da neće biti više havarija. I mi se nadamo, ali vidjet ćemo, to je to. Hvala ti puno.